to uzeo nekog mahe, ja sam sad poslao raznim svojim fajtersima, genijalcima u Holandiji, imao neki feedback nevratan. Pa I zahvaliće tako je moje se. inquietude Pa sada da. je taj neki generalni, jer sad me neke te stvari kopkaju kao ideja neka generalna, recimo stavimo neki field, bi ja nazvao the design of design. U ljudskom, na ovom ljudskom nivou, jer smo mi Aha, kao neki aha. homo faber, neki I negde se simbolikus i mi tako ono dalje, relaturujemo. imamo neke tehnologije i Tačno. I neke Dobro, imamo razlikujemo. neke ergonomije Tačno. i Tako dalje. mentalne Tačno. i sad imamo ove razne igračke i sad imamo neku planetu, to je neki kao toolbox i sad neki sustainability, neke krize i tako dalje, neki procesi. I sad ja vidim nekako, osjećam da ovo gde Stanko, posrečni link koji mi je poslao, ne link, mi se nešto kao, ono, online nešto, ja njemu, meni nešto i ovo je treća iteracija toga, četvrta, treća, četvrta, poslao mi je juče nešto što sam jednom rekao, wow, mislim čak sam ja rekao, wow man, where does this fucking come from? I onda neki feedback tražimo od tog Lodroja, od Minea i nevratne neke Super, veze. super. I sada nešto me kopka, ta inquietude, kako da spakujemo, kako da dizajniramo Da. ovim ljudima ili drugim ljudima. To što I ti nije ni već rekao, važno ti treba ti, ljudi, šta je nije ni fokusna važno grupa, ti ljudi, jeste, institucije, da bi nego krenuo. tako je nešto u meni potakao i Treba, ja u njemu i tačno. sad se događa neki dijalog koji sad Treba drugi ti to. ljudi Treba reflektuju ti fokus i, grupa, sad, čoveče. i to mi je malo kao neka Da. motivation, onda Dobro. A, onda A, a onda B, mislim kad si mi pokazao svoje stvari, to je I'm a curious kind of guy, mislim, I'm Dobro, curious. vidi, imaš uvijek nekoliko motiva i To ti je dobro puteva. rekao. A? Treba ti fokusna grupa. Čekaj, čekaj, samo, imaš Ko kaže, nekoliko, Miško? ne, To ti on dobro rekao, ti imaš to velike još nisam da. rekao fokusna grupa. Ne, ali to, znaš da možeš Hvala. da spakuješ Daj toga. mi ono šarano na čemu. Ajde, Molim gore. se, Jacob's on a ladder. Indijansko, zato što je ona tera sama pravila. Da Ej, bi pa mi se nosila lepo bogatstvo. družimo, čeve. Evo ti indijansko, čeve. E, to je moje, čeve. Da, a E, vidi. to je tera sama pravila. Sama tera. Wow, fantastic. Ovo što bi Sara I ja dobro osjećam u njemu. To je ona sama iako je, ima. iako je ovo malo zašto killer za ovo, kamo ti govoriš, jer ti govoriš neke apsolutnoj slobodi. Ne, ne, Ja, moraš ja, prvo ja, da se ne čoveči. pa govorimo, govoriš, zato što govoriš o nekom produktu koji je istovremeno i proces. Tačno. Što je A jako treba ti, to interesantno. je jako Međutim, interesantno, treba ti jedna samo kao killer svega toga, ja sad namjerno sam uzeo tu ulogu da bi Devil's advocate, da bi otišli u tu slobodu o kojoj ti govoriš. Evo vidi. Ne moraš ništa, nego samo semantički koristim riječ moraš. Moraš da znaš kome ti pričaš. Da li ti razgovaraš sam sa sobom? Ako razgovaraš sam sa sobom, tražeći odgovor koji ne mora se naći, ili je sam, naš put je cilj, bla, bla, okej, to je jedna stvar. Da li je to dijalog između tebe i Stanka? To je okej. Ili hoćeš da pričaš sa ljudima koji će da razumiju ovo? Ili ćeš da pričaš sa ljudima koji ništa ne razumiju? I nije li to važno? Svako od ovih pitanja koje sam ti postavio ima različit odgovor na tvoje pitanje kako to da zapakuješ. Znači, ako hoćeš da baba od 75 godina isto u tome učestvuje... Ne mora baba, ali ok, I get your point. Ok, ajde da kažemo drugi klub, ovi razni... Ok, ajde da se vratim, jednu sekundu... Kako je tala svenska o holandska, dul grup. Dul grup. Pričamo švedski. Ne, ja kažem ovako. Opet taj inquietude pod B, moj, sad lični. Ja ću ipak da napunim, ako doživim, da otvršim 10 godina, 2012. Pa ti ćeš baš mi novići. 2012. ću da imam 60 godina. Pa da. I nekako izgleda da osjećam da se izlazim iz klozeta, naravno. Erik je vrlo manično. Više nisam stidljiv. Više nisam stidljiv. Ne, ja pokazujem, ja sam rekao stanku pred